Sad bilo ko ko bude pravi ovo posle mene je smiješan. Razumeš? Ne znam, najbolja. Prvo, dobrodošli u moj dom. Pa, ne volim da se šminkam, više volim da kuvam. Pa niko, zato smo tu da razbijemo predrasude. Ja bih vas zamolila da odmah krenem. Dobrodošli u moju kuhinju. Pa da počnem. Danas pravimo krempitu. Inače, svako ko zna bilo šta o Vojvodini, prvo što zna je da Vojvođanke kuvaju naravno perfektno. I ova jedna smesa je za oko 12 kolača, budući da ja volim, ja sam megaloman po prirodi, ja volim malo da to, da ne fali, da ne fali. Ja ću danas praviti krempite sa dve smese, svaka smesa po 800 ml mlijeka, dakle ovdje imam 1600 i krećem sada. Inače, ova krempita se pravi jako jednostavno, a budući da brzo živim, to mi je jako važno. Moji klinci obožavaju i Hana i Katja. Tako da, iako se ne preporučuje ono da se klopa uveče slatko, ja uglavnom to pravim. Moja ćerka ima tinejdžerske probleme, a ja sa njom. Ali budući da Katja ima 3 godine, a Hana 14, to je to je haos. I za mene kao majku najveći životni izazov. Pa to je pitanje poprilično zeznuto, zato što na dnevnom nivou nekada ono sebe doživim kao najsrećniju ženu na svetu i isto tako kao, Bože, meni ništa ne ide koliko sam ja nesrećna. Pored ovog, vole mafine. Vole mafine i vole palačinke, da. I ja jedem, iako jako vodim računa o kilaži, ali kada si uredan, ovo stvarno ti donese samo radost. Mislim da sam se u ove godinu dana mnogo promenila i to na bolje. Da sam nekako se isfiltrirala na najlepši mogući način i da sve ono što mi se ranije podrazumevalo i što nisam znala da cenim, sad mi se ne podrazumeva i jako znam da cenim. Baš sam, mislim da sam se vratila na fabričko podešavanje, ali stvarno, i ono, ne znam kako će ovo zvučati, ali meni je ova godina jako, jako bila korisna. Pa, mislim da moje okruženje kao bi se sve najgore. Smatraju me zabavnom, ajde da kažem, osobom, ali zavisi u kakvom sam elementu, znam da budem baš, mislim, način na koji znam da prospem pozitivnu energiju, ono, isto tako znam da budem jako, jako negativna i neprijatna. Ako mi nije dan. Smesa za krempite je gotova. Priđi da vidiš. Sada idemo da je umutimo uz pomoć miksera. Mutit ćemo 3 minuta, dakle i to ide jako brzo. Ja, neverovatno nešto kako prenosiš stvarno na svoju decu sve. Ovo mi je bio omiljeni deo kao detetu da ližem ovo sa miksera. Smesa za krempite je gotova. Molim vas. I sada kreće uživanje u pravljenju krempita. Imam izbalansiranu ishranu poprilično i slušam savete svoje nutricionistkinje. Tako da svaki dan kuvam. Kuvam buraniju, kuvam grašak, kuvam pasulj. Onda uglavnom jedemo piletinu i ćuretinu, budući da nisam ljubitelj nekog drugog mesa, prosto nije moja šoljica čaja. Ne mogu da zamislim, mislim moram biti potpuno otvorena i iskrena, ne mogu da zamislim sada više ni zajednicu. Zato što jako je pipavo i osetljivo kada imaš dva ženska deteta, pogotovo kada je Hana u pubertetu, kada, mislim, Kata je sad, kažu da je ovo prvi pubertet. Od treće pa nadalje to je kao prvi pubertet, tako da smo mi u dva puberteta.
I ovaj, nekada i meni ono, ne mogu sa rođenom decom, dođe mi da vrištim. I ne mogu da zamislim apsolutno mušku energiju u ovoj kući. Mislim, sad više ne mogu ni da zamislim, kako da kažem, ne mogu ni da zamislim neku vezu, ali možda ti ja sad za 3-4 ili 6 meseci budem pričala nešto potpuno drugačije i to će biti iskreno, neću ni tada lagati, ali sad ti pričam ono što mi je trenutna emocija. Ja mogu da se zamislim da budem samo Hanina i Katina mama i da radim svoj posao. I uopšte ovo nije kiselo grožđe što pričam sad kao sad nemam, nego pa sad ja sam neka očajnica koja kao ne treba mi mu, ne, stvarno ne. Ovaj, niti imam animozitet prema muškarcima, baš naprotiv, ovaj, ali mislim da prosto uđeš u jednu drugu fazu kada su te neke druge stvari potrebne i ne osetim ništa da mi fali, niti za ičim, ovaj, niti za nečim čeznom. Ali, moram da vam pokažem svoj ručni rad. Izgleda fantastično. Ide sam finiš, dakle stavljamo, neko voli, neko ne, a moja porodica i ja volimo, šećer u prahu na kraju, mada ne mora, stvar je ukusa. Ja volim da preteram, a vi možete mnogo manje, a možete i bez. Ja ću svoje krempite sada staviti u frižider, da budu čvršće. Ne nosim se loše, pazi, nisam pre-happy, naravno. Primećujem da se menjam i primećujem da mi se menja telo, da mi se menja koža. Ali mislim da se lepo nosim sa tim. Jer ti znaš da ja jako dugo nisam plakala. 3 godine nisam plakala. Ja 3 godine nisam plakala. Da. Krempita se ohladila, sad sam izvadila iz frižidera i treba da probamo prvo parče. Izvoli. Ja u principu ja to čekam sada da vi odete, zato što inače ove krempite ne jedem ovako. I ne jedem jednu po jednu, ja jedem Pepsi. Sad bilo ko bude pravio ovo, posle mene je smišao. Razumeš? Ne znam, najbolja.